Evo ove devojke iz Knjaževca žele da kažu nešto. Kaži ti nešto. Ja ću da kažem, ja mnogo volim Buraniju, ne znam drugo šta da kažem stvarno. Ja isto ne volim Buraniju. A ti? Ja isto. E, ti se sviđa, kako, iz prva ti se svideo taj video? Naravno. Brade, odakle si iz? Iz Sibira. A ti? Ja sam iz Češtica. Šalim se, iz Knjaževca. Kako je u Knjaževcu? Super je, ima puno Boranije. A gde je to tačno? Koliko je daleko? Kod Zaječara. Od Sibira, 2 km. Pa ajde, pozdravi u kućane tamo. Hoću. I da pošalje malo Boraniju. Pa ajde, pozdravi, kaži, pozdravim Kevu i Čaleta, pozdravi. Pozdravi. Pa kaži. Pa kaži. Kaži, pozdravljam taj te ljude, pozdravi. Pozdravim te i te ljude. Pa mislim, kako se zovu? Ivicu i Veru. Eto to. A ti? Samo da, ja više volim jaje na oko nego Boraniju, ali da ni Boranija nije loša. Jo, pa ja ne znam šta da kažem. I imam da pozdravim ceo svoj. Drago mi je što ste došle u Beograd iz Knjaževca i što... Došli smo da vidimo tebe. Što ste me izgotivile i ja vas. I stvarno, to je nešto najjače... Volim vas više nego Čaleta i Keva, da vas vole. Smejem se od srca, brade. Od srca srcu, brade. Smej se, brade, smej se. Smej se, brade.